Dobro veče, sa nama je naš gost Stefan the Great Stefanovski, zvani Bulja. Dobar dan. Dobar dan. Nama je velika čast što ste došli u naše goste, konačno, posle dužeg vremena. VVVD televizija je izuzetno oduševljena i dobit ćete debele pare za to, naravno. No, da se pustimo financija, želimo nešto da vas pitamo u vezi sa Milkom Canić. Šta imate da kažete o njoj? Pa evo ovako, prvo što bi htio bih prvo da pozdravim gospođu Milku Canić kao moju ličnu prijatelja. I ona je veoma, vrlo dobra žena, znate, ja nju baš, veoma je cijenim. Prvo zato što je žena užasno, užasno načitana, baš mudra žena. To mi se najviše dobro. I prvo što bi volao da naglasim da je gospođa Milka Canić profesor srpskog jezika. Predavala je na ovom u vojnoj gimnaziji, što je vrlo, vrlo izuzetno dobar položaj. Prvo što bih hteo da kažem da se gospođa Milka Canić, molim telefon isključite ako nije problem. Nije problem. Dakle, hteo bih da kažem za Milku, ja se izvinim. Hteo bih da kažem za gospođu Milku Canić da je ona se prvo proslavila u emisiji Slagalica, koju možete videti svakog radnog dana na televiziji RTS 1 u 7 časova popodne. Ona je tu supervizor i ona jednostavno gleda da li ima neke greške ili nema u toku cijela emisija. I još, samo dozvolite mi, nije problem. Hvala. Dakle, što se tiče gospođe Milke Canić, ona se proslavila u toj emisiji. Po svojoj onoj, baš, da kažemo, po njenoj legendarnoj rečenici koja glasi dobro veče. Ja mislim da bi svaki voditelj, svaki gost, pogotovo evo na primjer sad Havela, svaki gost bi trebao da kaže u emisiji, trebao bi da kaže baš na taj način kako gospođa Milka Canić to radi. Ona bi trebala, ona u stvari, kada kaže ona dobro veče, ona misli na sve ljude koje gledaju nju u tom trenutku, tih par sekundi. Ona misli na sve nas. I jednostavno svima nama poželi dobro veče. Zato, što sam prvo rekao, da svi mi trebamo tako da kažemo. Svi koji smo ovako na televiziji. I što se tiče, ajde, ne neke istorije, što se tiče gospođe Milke Canić, treba reći da je ona izuzetno mudra žena i načitana. Ja mislim da tu nju, da to, ta stvar nju mnogo vadi, da se izrazim srpsko-seljački, mnogo vadi iz glava. To bi bilo sve. Recite nam vaše mišljenje o generalno njenim pojavljivanjima na televiziji. Njeno čuveno dobroveče, po čemu je postala među omladinom poznata. Da li imate nešto na to da kažete? Pa kao što sam i rekao malo pre, samo što voditelj nije bio tu, imao je neki poslovan poziv. Dakle, gospođa Milka Canić ima tu, to kad kaže dobroveče, ono u stvari svima nama na televiziji poželi to dobroveče. Baš u tih 7 časova. I u tih 2 do 3 sekunde. Ona celoj državi koji gledaju tu emisiju kaže dobroveče. Mislim da bi svaki voditelj, pogotovo svaki gost treba to da kaže. Imate nešto za završetak da kažete? Pa prvo bi da pozdravim gospođu Milku Canić i naravno našeg voditelja Davida Georgijevskog. I
I jednostavno, volio bi svima da kažem samo jednu stvar. Dobro veče i doviđenja.